Čekajte vas da pitam, jel poskupljuju cene, kako dižete cene? Koliko je bio paradajz? Paradajz je 250 dinara kilo, ista cena, cene nisu poskupile. A što gledaš komšiku da se dogovarate koliko je cena? Ne, ne. A? A kad se dogovorite vi? Radni sastanak pre početka radnog vremena. U skafu? Da, uz jutarnju kaficu. Znači, ako pitam nju za cene, isto kod vas? Isto. Okej, okay, bez razlike, bolje tamo, pitajte isto je. Nemoj da proverim kod vas posle. Može. A? Ne, cene su iste, nisu se menjale, samo je prodaja dosta opala, nema narod, nema... Čekaj, koliko je bio paradajz? 250 dinara. A koliko je bio pre 15-20 dana? Ista cena. Ista? Ista. Znaš kako je... Znaš kako je moja baba govorila? Dve mi oči. Ispale mi oči. Dobro, beli luk ja kupujem kod tebe, aj sad uvidimo. Beli luk je 600 dinara kilo. 600 dinara? Da. Persom, dobro, to su sitnice. To su sitnice. Sitnice. Šta imaš krupno to što, si, što je poskupilo? Ne od tebe. Ti uzmeš, oni dignu cenu i šta da radiš? Pa sve, ovo, sve su cene iste, znači... Kupus koliko? 150 dinara i 120 dinara je kilo. Znači mladi kupus koji sad trenutno... Čekaj, ti ovo uzimaš većinu od dobavljača? Da. Da. I dobavljači kažu, e, stajke je gotovo, više nema 100 dinara, sad je 120. I ti kad dođeš u Pirot mora da staviš 130. I kad ja pitan 250, ti mora kažu 250. A koliko ti onda... Koliko radiš za njega? Koliko je tvoje ovamo? 10 dinara? 15, 20. Pa zavisi. Nije bitno, ajde, neću da te otkrivam. Zavisi. Zavisi. 10 do 15 dinara. Samo? Toliko. I ceo dan? 120 i 150, da. I ceo dan ovako se mrznuš? Ceo dan. Ja subotom dolazim kod tebe. Krastavac? Krastavac je 250. A koliko je bio, priznaj? Bio je malo jeftiniji, sada je malo skupiji. E, malo jeftiniji. Iz uvoza, znači. A spanać? Spanać je 120 dinara kilo. On varira od 100 do 120, zavisi od kvaliteta. Viš, predsjednik kad zamrzne neke cene, one se ne pomeraju. Pa vidimo. Da. Osećemo oko naš džep. Da. Oni sigurno kažu, ovi dobavljači, gorivo poskupelo, odmah tu pesmu pevaju. Pa dobro, svako si svoje ima.